Bravo, Tacka, bravo, Bubice. Si ti vredna devojčica, kako ti pevaš. Aco. Pitam ja. Supicu, i šta još? Pitam ja. Iće. Rekao, kao što mi kako ta pesmica ide, ovo sam voz. Kaže, ona neće da vam otprema, otprema će vam mlaka. Kaže, na kraju će vam otprema. A ona... Vidos pada snijeg, vidos ese oji, mačeš grka luji, potpeze tamo. Neka Juli bos, ja, smrzao mu se nos. Da, vašo, mami, na. Aco, budi dobar, slušaj da li Saška kaže. Ne. Gde je sakrio žabicu? Gde ti bio sa sakrio žabicu? Pa pogodi. Tu si sakrio. A gde da čujem šta kaže? Pa ne kaže žabica. Kaže žabica, eno slušaj. Jel tako kaže žabica? Tako. Nikako to žabica. Žabicu ne možda izguramo. Naučit ćemo pa malo. A kad budemo malo veći, onda ćemo naučiti žabicu. Moramo to da učimo. Moramo da. Knjiga, Saška, iz kakvih knjiga ćeš ti da učiš? Iz debelih. Iz debelih knjiga. Iz debelih knjiga. Sad su nam debele knjige, jer vidi te knjige i onda pita šta je to, pa kao to su tatine. Ona će debele knjige da čita. Debele će ove knjige čitati. Da, tetu. Tetu su ovo, Tetu. Debele ćemo. I šta je radio popa tamo u crkvi kad se dete krstilo? Šta je on radio? Prsko dete? Vrat. Kosicu? Ovako. Tako je radio. Imao kao ti. Kao ja. Imao ono. Šta je imao? Ono. A mazao te, jeste. Ko ti? Aha, dobro. Kaži čao. Tako. Ne me pregaziš, Dragana, kada ti nada. Ande, budi, stojiš u mene budem. Jel pa, evo sad. Jel mažeš da to? Da. To ću ga badati. Tako ću ti mi se tu. Udaj. Ide. A ko je ono tamo? To je Uglješa. A ko je to? Ni najbolje.